Nakon što Nišvilu prošle godine iz republičkog budžeta nije bio dodeljen ni dinar, ove godine Ministarstvo kulture rešilo je da pomogne milionu. Zašto ovu sumu organizacioni tim Nišvila smatra ponižavajućom, reći će nam direktor Nišvila Ivan Blagović. Dobrodošli. Može se reći da je ponižavajuća pre svega zbog iznosa koji smo ranije dobijali. Znači, mi smo tri godine... Kažete, ranije mi ste pre tri godine. Da. Mi smo od 2010. do 2013. imali potpisan protokol sa Ministarstvom kulture i bili grupi od 20 festivala od nacionalnog značaja. I dobijali smo 4 miliona godišnje i to jeste bilo nedovoljno, ali je bar koliko toliko pomoglo organizaciji festivala. A milion dinara je toliko smešna suma da bi ja u svakoj drugoj situaciji demonstrativno odbio taj iznos i zahvalio se Ministarstvu kulture, ali ovog puta to neću učiniti jer prosto je gest komisije interesantan. Znači, ta ista komisija koja je prošle godine napisala obrazloženje da Nišvil nema koncept i da je to komercijalno-turistička manifestacija, ove godine tvrdi da je to umetnička manifestacija. A zašto mislite da su se predomislili oni? Pa ne znam, mislim da je bio veliki pritisak javnosti, a mislim da je neke članove i grizla savest unutar te komisije i da su odoleli pritisku ministra, jer mislim da je on imao nameru da nas i ove godine eliminiše. Prosto nas je svrstao u kategoriju festivala kakav su Exit i Guča, iz one priče da smo mi brendovi uz te manifestacije, a mi i jesmo brendovi, ali mi smo za razliku od njih festivali umetničke muzike, a ne zabave. I tu je on malo pobrkao lončiće, a drugi razlog je što nije mrdnuo ka Nišu. Skandalozno je da jedan ministar za par godina svog mandata dođe samo dva puta u Niš. Jednom na otvaranje Svetosavske akademije i drugi put kad ga je Vučić doveo na sastanak vlade. Kakva je bila situacija sa prethodnim ministrima? Mnogo bolja. Moram reći da su prethodni ministri radili svoj posao. Nisu bili sekretari Beogradskog sekretarijata za kulturu, kako se ponaša Tasovac, već su bili na terenu, razgovarali sa direktorima što festivala, što ustanova, učestvovali u raznim tribinama, sučeljavali mišljenja i istinski radili svoj posao. Imam utisak da Tasovac, osim ovog dela oko Beograda, prosto nije na terenu, ne poznaje prilike i ne radi dobro taj posao. A šta vi radite na tome da mu pokažete šta radi Nišvil? Mi smo pokušali da pre svega zakažemo sastanak pre par godina kad je on poništio bezobrazno, moram reći, 3 miliona odobreni diskrecionim pravom prethodnog ministra Petkovića koji nas je najpreliminisao sa konkursa, a onda revidirao stav, uvideo grešku i dodelio nam 3 miliona, potpisao rešenje. Pa ste vi onda odbili nakon ne, toga prihvatili? Mi smo odbili 2 miliona tada, a onda je on podigao na 3 i dogovorili smo se sa gradom da taj novac ipak dobijemo, da novac legne na račun grada, a onda je došao Tasovac i poništio je tu odluku. I novac nikad nije stigao na račun grada, mi smo reklamirali te godine Ministarstvo kulture i napravili značajne troškove. Iza toga je čitava priča došla do zaštitnika građana, mi smo dobili uverenja da imamo osnova da tužimo to, da dobijemo na sudu, ali Tasovac ni dan danas nije prosledio rešenje kojim poništava gradu, da bi se stekli uslovi za tužbu. Jeste li vi podneli tužbu? Mi smo podneli, jer suštinski grad treba da podnese upravni spor, da povede upravni spor, jer ako mi podnesemo tužbu, mi ćemo dati jedno 100.000 dinara za taksu za tužbu, a ovako je jednostavnije i grad bi lako dobio upravni spor te vrste, jer sam Saša Janković kaže da odluka Tasovca nema prerogative pravnog akta i više u formi obaveštenja. Prema tome, ona ne proizvodi ni pravno dejstvo. S tog aspekta bi on trebao da nam isplati ta 3 miliona kad tad. A onog trenutka kada krene da teče rok za žalbu, a to je onaj trenutak kada on zaista gradu prosledi odluku, a to ni do dana današnjeg nije uradio. Moram reći da je on umeđu vremenu napravio iskorak, jer je to diskreciono pravo koje je osporavao ministru Petkoviću sada on primenio u dva slučaja. To je festival umetničke igre, Beogradski festival igre, koji je dobio 2 miliona na konkursu, dobio je još 9 miliona dodatnih na diskrecionim pravom ministra Tasovca i Kustendorf koji je dobio 9 miliona na konkursu i dobio još dodatnih 25 miliona na konkursu. Ono što je
zbog čega smo se mi najviše pobunili je zbog svih nas koji se bavimo muzikom. Jer je Tasovac koji dolazi iz sveta muzike naneo neviđenu štetu nama koji se bavimo organizacijom festivala i muzičkih dešavanja jer nam je smanjio budžet. Za 10 miliona, tako? Za 10,2 miliona, povećao je recimo za 20 miliona budžet za filmske festivale. Oni sada imaju 70 miliona, a filmski festivali recimo imaju 300 i nešto miliona plus preko filmskog centra i tako dalje. Doduše, taj deo ide za snimanje filmova. Tako da je muzika dovedena zaista u jedan čudan položaj da 347 prijava, koliko je bilo, se tuklo oko nekih ponižavajućih 30 miliona, a 111 prijava za film je raspodelilo 70 miliona. Hoćete li možda udruženo nastupiti sada? Ja ne znam, svi ćute, odbačene su silne prijave, zanimljivi projekti, bačeni su u koš, jer toliko malo novca komisija nije mogla da podeli svima. Tako da ja u ovoj situaciji sam stao malo na stranu komisije, koja je delila neku smešnu sumu, a zna se valjda svuda u svetu šta više košta. Da li jedan filmski festival, da li festival umetničke muzike ili bilo koje. Jer organizacije naši troškovi su stravični zbog tehnike, backstage-ova i tako dalje i tako dalje, a ostalo se ne može uporediti. I kažem, umjesto da bude stotinak miliona za muziku, pa da dobiju i silni neki drugi projekti, ovde u Nišu je ostao Nimus bez para. Prošle godine su ostale horske svečanosti. Kažem, dolazimo na domen decentralizacije kulture, gde je Tasovac napravio novi rekord. Niš je dobio u muzici recimo 1,82% od ukupnog budžeta koji sleduje. A kod svih ostalih će, verujem, biti drastično niži kad se završe svi konkursi, da će teško preći 1%. Niš nije tako mali grad da bi tako bio ponižavan raspodelom svih tih sredstava. Činjenica je, eto da završim, da Beograd i Novi Sad su dobili najviše para. A da su članovi komisije bili listom iz Beograda i ponešto iz Novog Sada. A jeste li razgovarali o tome sa predstavnicima, Niša u parlamentu, da li oni reaguju u ovakvim situacijama? Da li ste li zadovoljni u stvari koliko oni staju na stranu grada? Pa oni su takođe revoltirani, pokazivali su želju da pomognu, ali čini mi se da nemaju tu moć. Da prosto nemaju autoritet unutar svojih partija tako veliki da bi mogli nešto značajno da učine. I da to jeste veliki problem Niša, da nemamo jedan udruženi front i političara i javnih ličnosti koji bi ostali odbranu i doneli neka dodatna sredstva u grad. Jer kada uplatite Nišvilu, računajte da će deo tih sredstava završiti na računima hotela, ljudi koji izvode razne usluge, posredno od tih delova platit će se plate, porezi i doprinosi, opet će se sliti u budžet grada, ali i u budžet Republike. Znači, deo našeg novca završit će za platu tog ministra Tasovca. A koliko prema vašem mišljenju Nišvil zaslužuje novca iz republičkog budžeta? Pa, prošle godine je podatak, recimo, da je Exit 39 miliona dobio pomoć države. Mi smatramo da vredimo 1/4 Exita. A koliko Nišvil... To je 10 miliona, recimo, to bi bilo nešto najnormalnije da bude pomognuto strane države. A mi smo u ovom trenutku na 1 milion koji je dovoljan možda za kid stage na Nišvilu. A koliko ovakav festival košta? Prošle godine je bilo 560 izvođača, 80 koncerta na 7 stage-eva. Naš ovogodišnji plan je da bude 600 izvođača i 90 koncerta i da bude 10 stage-eva. I napravili smo neki plan ambiciozano 46 miliona. Da 20 da grad, 20 Nišvil da obezbedi i 6 ministarstvo kulture. Evo, već smo se saplali na ovom segmentu. Grad će ispoštovati svoj deo i on, dok bude gradske pomoći, bit će i Nišvila, naravno. Nišvil se nadam da će uspeti da prikupi od donatora, sponzora, ulaznica i tako dalje ovaj iznos, jer su troškovi enormni. Ja verujem da bilo ko da organizuje Nišvil teško da bi mogao ispod 100 miliona da uradi ovako jedan obiman posao na način kako ga mi radimo tokom cele godine. I većina velikih jazz festivala košta između 5 i 20 miliona eura.
Prosto mi nemamo headlinere tog ranga, činjenica, ali sve ostalo organizacijski, infrastrukturno, atmosferom, Nišvil je u rangu najvećih svetskih festivala. To što se neka imena ponavljaju iz godine u godinu, da li se to znači da je festival u programskom smislu dostigao maksimum u odnosu na novac kojim raspolažete svake godine? Ponavljaju se maksimum 3 do 4 imena i to svake treće godine. Znači, za razliku od nekih festivala, vidite na Exitu da Prodigy je već ne znam koji put, jel? I normalno je jer ti bendovi zaista žele da dođu na Nišvil i vrše mali čak i pritisak. Prosto im je ovde atmosfera sjajna, stekli su neke prijatelje, čak i ne postavljaju više toliko ultimatume oko honorara i nekih uslova iz rider liste. I mi gledamo da, eto, svake treće godine, Inkognito je posle 6 godina ponovo na Nišvilu. Nemamo puno, možda smo čak jedini festival koji 90% programa ili 95% čak iz prethodne godine ne ponovi. A da li se dogodilo da ostanemo uskraćeni za neka velika imena zbog nedostatka novca? Jeste, to se konstantno dešava i mi... Kog bismo, na primjer, gledali da dobijete više para? Pa eto, Joe Cockera nismo uspeli da dovedemo, međuvremeno je umro, nećemo ni ispraviti to. Imali smo jednu situaciju sa Ike Turnerom, recimo, gde smo čak i uplatili ceo iznos, pa je bilo nekih drugih problema. Ima puno ljudi, nama je Sony Rollins zanimljiv, ali sve su to cifre 100.000 eura i tako dalje. Jamiroquai bi izuzetno dobro se uklopio u koncepciju Nišvila, ali to računajte opet nekih 200.000 eura. To znači dovedite jedan bend i još toliko obezbedite za tehniku i onda nema festivala. Pokušavamo, evo, George Clintona da nešto dobijamo, ali opet naše financije u ovoj situaciji kad mi ne znamo da li ćemo imati potpisane ugovore sa bilo kim, a potpisali smo milionske ugovore sa raznim bendovima, je svake godine rizik za festival. Mi čekamo taj foto finish da prođemo kroz njega. Verovatno ćemo tek u maju potpisati ugovor sa gradom. Jeste pozicionirano u budžetu, novac za nas odvojen i tako dalje, ali treba proći neke birokratsko-tehničke stvari, isto i sa sponzorima, donatorima, i onda mi prvi novac dobijemo krajem maja i to je katastrofa. Međutim, nam otkaže jedan deo bendova koji insistira na tih 50% avansa odmah nakon potpisivanja ugovora u januaru i deo bendova koji insistiraju makar da im kupimo aviokarte, a mi finansijski nismo sposobni za to. I narednih godina ćemo se truditi da napravimo neki drugačiji odnos, makar sa gradom, da ne čekamo potpis ovako svake godine, da možda napravimo trogodišnji ugovor ili tako. Neki, gde bi nama tih prvih 10% novca došlo januara, da bar možemo kupiti aviokarte. Pomenuli ste da dolazi puno i šta mi možemo da vidimo ljudi iz drugih gradova i drugih država. Oni često pitaju zašto nema kampa, na primer. Da li je to u planu? Bilo je čak vrlo konkretnih razgovora i ja sam sa ljudima koji su radili Exitov kamp, pošto su mi prijatelji pregovarao i čak i dogovorio neke povoljne cene, ali onda smo procenili da je jednostavnije da smestimo ljude u studentski dom, gde već imaju dvokrevetne sobe, nego da instaliramo kompletno tuševe i tako dalje. Možda za atmosferu to tako i nije loše, ali finansijski gledano ispalo nam je isto. Tako da volonteri, eto i njih imamo 350, možda bi oni mogli da budu deo kampa. Kamp snosi neke određene rizike, sećate se šta se na Exitu dešavalo i čak i pogibija ljudi i tako dalje. Mada pa doprinosi jedan novi kvalitet festivalu. Ali za sad, dok god ne ustalimo makar taj elementarni budžet festivala, nećemo razmišljati i mislim da ove godine to što proširujemo još nekim stage-ovima, da je neki vrhunac zaokruživanja festivala u tom smislu. Ostalo je još da razigramo tu letnju pozornicu koju smo napustili pre puno godina za neki prateći program, pre svega mislim na World Music Stage, ali sačekat ćemo, kažem, neka druga i bolja vremena. Ovo je jedan ruski rulet, kako ja zovem, organizaciju festivala gde mi strepimo do zadnjeg časa, neće li nam otkazati bendovi, da li će grad uspeti da se izbori s problemima, da li će nam pravovremeno preneti ta odobrena sredstva, da li će sponzor insistirati da 60 dana nakon festivala nam uplati ili ćemo uspeti da dobijemo neki avans. Zaista smo u situaciji da nismo puno odmakli. Koliko god ovako medijski, marketiški festival izgleda kao velika priča, mi smo i dalje na početku
svih tih strahova i borbe za njegov opstanak. Nisam čula do sada da se neko žali na cenu ulaznice, to apsolutno svi se slažu da je pristupačna, ali prethodnih godina bilo je nekih zamerki na to što sad komplet važi samo za jednu osobu, pa ako je neko sprečen neke večeri da ode na festival, ne može tu kartu nikome da da. Zašto je tako odlučeno? Svi festivali su prešli na sistem narukvice. Ali ako vi imate za 4 dana 25 bendova, a platite to 2.500 dinara, znači da je vas koncert Blues Brothers prošle godine koštao 100 dinara. U Beogradu ispod 3.000 sigurno ne bi koštala pojedinačno. Mi smo uveli polukomplete, da na neki način premostimo to suprugima, čuva decu, onda supruga ide na festival i tako dalje, da se podele. Ali prosto moramo, zbog kontrole, smanjili smo dosta, znači te upade i tako dalje, od kad smo uveli narukvice i pojednostavili mogućnost da publika šeta slobodno. Jer nama je cilj da i ovi koji prate glavni program, prate prateće programe. Na pratećim programima se dešavaju fenomenalni koncerti. I onda oni odgledaju pola koncerta, pa projure do youth stage-a, open stage-a, sad će imati još neke ponude. I onda imaju stvarno osjećaj festivalski i da tvrđava živi u celini i da su oni za taj novac dobili puno, puno toga. Tako da neće biti nikakvih izmena, neka su građani na vreme kupuju, bilo je 1500 dinara komplet, znači da su požurili, kao što jeste, jedan dobar broj vernih poštovaca Nišvila je iskoristio tu priliku i neće mu smetati ta narukvica, kako je mi zovemo VIP, all inclusive narukvica. Hvala vam na gostovanju. Moje ime je Sanja Načković i gledali ste emisiju 15 minuta.